Dobro jutro vam želimo još jednom i u nastavku jutarnjeg programa podsjećamo na one koji su se svojim radom istakli u različitim oblastima i dosegli svetske visine. Borko Petrović, najbolji nastavnik na planeti, celom svetu pokazuje da se znanje, požrtvovanost i istrajnost višestruko vrate. A koji je njegov recept uspeha, to je otkrio našoj ekipi. Borko Petrović, profesor engleskog jezika iz Paraćina, proglašen je za najboljeg edukatora na svetu. Na izboru održanom u New Delhi u Indiji za titulu nadmetali su se nastavnici iz 110 zemalja. Proteklih godinu dana, uz redovne časove u osnovnoj i srednjoj školi, profesor Petrović obilazi gradove i institucije koje ga zovu, da podeli svoje znanje i pedagoško iskustvo. Radim ono što me ispunjava. Tako da radim i dalje ono što sam radio, s tim da sad imam neku obavezu tu javnu, medijsku i prema nekim drugim ljudima, pojedincima, institucijama koje me mole za pomoć da im izađem u susret. Tako da je sad još teže u tom smislu podeliti to neko znanje i iskustvo sa drugima i tako da eto jedino fali je vremena. Vremena za učenje u protekle dve decenije, koliko je u prosveti, kaže nikada dosta. I školski raspust profesor je koristio da renovira učionicu od svog novca i donacija prijatelja iz detinjstva. Mislim da bi zato svako trebao da pokuša da unapredi svoj prostor u kojem radi. Znam da je to teško, ali barem jednom običnom saksijom, evo ja sam donao par saksija cveća koja mi je majka dala od kuće da dođem, da znači da se osjećate komotnije, znači da osjećate da vladate tom prostorom. To je ono što mi zovemo classroom management. Dakle, vi vladate, upravljate tim prostorom. Časovi engleskog jezika kod profesora Petrovića nisu obični. Gradivo se savladava i kroz kvizove, pisanje eseja, pevanje. Onda nama neki zanimljiviji način predaje na neki moderni način. Nekako bolju komunikaciju ima sa nama, ume da nam objasni. Profesor ima mnogo drugačiji odnos sa nama, skroz je otvoren na času. Svako dete priča je za sebe, pa čas vodi tako da đaci shvate koliko je obrazovanje neodvojivo od realnosti. U učionici i njihovoj maloj zajednici sveta je veza, kako kaže, između njega i đaka. Vi radite uvijek pod pretpostavkom da svaki taj prozor koji vam se ukaže u životu možda je upravo taj neki sudbinski trenutak gde ćete upoznati nekog ko će spasiti svet, imati neku moć nekada u budućnosti u rukama, neki đak, neki student, neko dete koje ćete dotaći. Tako da ja stvarno to verujem u taj lanac sudbine i u taj lanac dobre volje i prenošenje dobre energije. U vremenima kada je za mnoge posao u prosveti težak, a slabo plaćen, tako da ga mladi ljudi retko i biraju, vera u decu koja će izrasti u dobre ljude presudna je za sve koji ih u školama podučavaju. Da im prenesem poruku da je svet jedno globalno selo, da treba da poštuju bližnjeg svog, kako ovde u učionici, tako i širom sveta, da budu dobri ambasadori svoje zemlje. Kao što ja dobro predstavljam svoju zemlju, nadam se u svakom trenutku i na svakom mestu, učim ih da su i oni apsolutno ambasadori svoje zemlje, da imaju veliku moć i veliki uticaj i da to iskoriste na dobro u budućnosti.